Coca-Cola kupuje jednu fabriku u Makedoniji. Ako hoćeš da radiš za Coca-Cola i za tu fabriku, dole da im pomogneš da se podignu, ja ti nudim posao. Ja kažem, što da ne. I stvarno on posle 7-8 meseci se javi, ja sam već bio u Beogradu i pošalje me tu. Ja dođem u Makedoniju prvi put, u životu sam došao prvi put u Makedoniju. I upoznam ovog Svetozara Janisu koji je bio tada direktor pivara i vlasnik. I taj čovjek mi se mnogo onako dopadne. Cijela ta ideja da se nešto radi od nule mi se mnogo dopala. I tako sam počeo da radim tu. Prvi godina sam putovao gore, dole. A onda sam sve više mi se dopadalo i sve više sam ostajao i na kraju sam ostao.